Evo kakav nas dan čeka danas. Mislim da ste napred naučili ovaj moj pogled s prozora. Ali dobro, danas igra Srbija, to je ono što je bitno. I moje odevne kombinacije za danas su spremne. Sad evo dvoumim se da li da obučem teget dres ili beli. Sad ćemo da vidimo. I danas je izbor ipak sve ona beli. Neki drugi dan ćemo plavi, a sad da vas vodim u šetnju. A pre svega ide doručak, ovo je piletina sa nekim njihovim sosom, vidjet ćemo kako je. I na kraju vaflo. Sada ćemo da vidimo što sve može ovdje da se kupi za 500 filipinskih pesosa ili ti naših 1000 dinara. A sada smo došli u supermarket da uporedimo cene sa cenama u Srbiji. Velika pekarica. Ovo su pretpostavljam neka piva ili tako nešto. Proizvoda koji imaju i kod nas. Stella. Heineken. Prva stvar koju ću probati na preporuku da je ovo njihovo najlepše pivo, San Miguel. Uzet ćemo to, to je 73,25 filipinskih pezosa. Idemo dalje. Ovo me je prepalo za kupovine. Ne znam šta je ovo. Pick easy open freshness with UFC fresh selections. Ok. Ovo povrće je ovdje izuzetno jeftino. 40-50 dinara, to je neka cena. 100 grama kape, ovdje je 140 dinara. Ovo su cene hleba. Evo, našli smo nešto što imaju kod nas. To ćemo da uzmemo da se zasladimo. To je znači 46,25. Sada je ta cifra. Imamo Coca-Colu, Sprite i na kraju... Žuti sok od šljive. Šljive. Filipinsku pastu. Royal. Sljedeće što ćemo da uzmemo jeste Coca-Cola. Evo koja je cena. 36. Uzimamo jednu vodu. 11,75. Sušena morska trava i cena joj je 300 nešto dinara. Ne znam kako se to konzumira, to se kuva neka čorba, supa, šta god. Ne, nećemo, ovo ćemo preskočiti. Nisam ja krava da jedem travu i lišće. Ali ono što ću da uzmem da probam jeste neki čips ili šta god od krave. To ćemo da probamo. Ovo su neke škampe, a sada ćemo da probamo i čips od toga jer, zašto da ne. Sladoled je kod njih dosta jeftin. U 54 dinara. Evo, kutija sladoleda je 40 dinara, to je baš jeftin. Evo kako se jaja ovdje prodaju. Cena mi je ovako 12 komada oko, to jest nije oko, već je 250 dinara. Na red su došli i lignje, moramo i ovo da probamo. Iako je ovo 108 dinara, najskuplje do sada. Imate krompir u ovakvim pakovanjima. To bi meni odgovaralo da ga ne ljuštim kod kuće. Imate tako i luk.
evo, uzela sam da probam i čuveni rambutan. What is this? Rambutan. Nice. I like it. Javnim kakvog je ukusa. Aj, evo kolike su banane. Ovdje ima baš dosta. A možete i ovo da grickate. Ako volite. Ja baš i ne. Čips mogu da probam, ali ovo nema šanse. Trenutno sam na ovoj cifri. Tražim još nešto da probam interesantno. Ovo je nešto sa kokosom. Sad ćemo da vidimo nešto što nema kod nas. I uzet ću da probam ovaj sok od rambutana. Da vidimo kako to izgleda. Kakvog je ukusa. Evo našli smo isto neki slatkiš. Sad ćemo da probamo. Sreli smo i Srbinu u supermarketu. Ćao, pozdrav za Srbiju. A dakle si došao? Iz Pančeva, u Pančevu živim. A Zrenjanin? Zrenjanin živi u moja rodbina. To ti je rodno mesto. Tako je, tamo sam bio isto. Super. I tako ja lutam ovim prolazima da pronađem sebi nešto do 30 dinara kako bih ispunila cifru. Ali bezuspešno. I pošto bezuspešno tražim nešto od 15 filipinskih pezosa, toga nema. Uzet ćemo onda ovu kafu njihovu da probamo. I to nam je što nam je, idemo na kasu. I evo što tu sve ima za 500 filipinskih pezosa ili 1000 dinara. Idemo na kasu. Šta radite vas, bad girls? Skidaj tu ovcu i to drugo uniforme da se vide. Dizajn što sam platila. Seljački maniri, outside my market. Hoću osmeh, honey. Smile. Boga mi ima poprilično stvari. Samo se nadam da je sve ovo ukusno što smo kupili. Sve te manekinke i glumice što čitaš o njima, sve su počele za kasu. Prema tome, sedi tu i vrebaj priliku. E, ovdje su ovakve kese. Papirne. Komšija! Komšija! Komšija, pa pređite kod mene. Nećete valjda vi da čekate red. Evo, kupovina je završena. Šta je ovo? Ajde sklonite to i svi iza plave linije. Ajde da napravimo malo mesta za naše komšiju. I evo kako se završila kupovinu. Evo kako to izgleda, pune ruke za samo 1000 dinara. A sad idem sada probam pa ću da vam javim kako je ovo. Kolega je bio ljubazan pa je poneo jednu kesu. Pa ja se borim sa drugom. Idem ka hali jer uskoro počinje utakmica između Srbije i Italije. Sada ćemo da vidimo koliko tamo ima navijača. Na putu do hotela, evo i navijača našeg današnjeg protivnika Italije. Evo, Srbi kupuju karte. Evo još. Još naši. Marija. Marija. Da. Mi se ovo otvara muzika. Još sam ave i jednu malu njegu noći plave jednu malu njegu noći plave ljubio sam. Evo, sreli smo devojke koje žive u Manili. Koliko dugo živite ovdje? Pa, nama je 3 godine, ovdje... nama 2. Skoro 2, da. Kako vam se dopada život ovdje? Izazovno, challenging. Are... Pa ja obožavam, stvarno. Da. Vrijeme je malo tricky, zato što je stalno topno, ali to je jako. Da, vlaga je velika. Velika vlaga. Yes. Imamo samo jednogodišnje doba, nemamo ono 4 godišnje doba. Ali... Imaš, da, imaš kiši, sunce, da. Koja je osnovna razlika koju biste vi izdvojile između života u Srbiji, između života ovdje?
Ne znam da li se ne da ti kažem za mnogo. A ja imam mnogo ljudnost, možda je to skroz najprimerije. Ali dobro, mislim, ovdje me u principu malo baš briga kako se živi, zato što imam neki svoj svet ovdje, totalno nevezano političkih dešavanja generalno, a u Srbiji sve to jako dobro. Jasno mi je. Jer je mnogo ljudnost ovdje, ima toliko ljudi, toliko si u stvari mali u celom univerzumu kad dođeš yes. ovdje. Jeste, i ono što smo mi primetili, što je na nas ostavilo najveći utisak, jeste da su dosta ljudi srdačni i ljubazni. Izuzetno. Nekome to smeta, ja nisam ovaj, zato ne osjećam se prijetno. Zaista. Da, zaustavljaju na ulici, pričaju sa vama. Da. I pomažu, stvarno pomažu. Mislim, ali lako iskreno. Bez nekakvog koristi da bi desilo se meni da sam se izgubila i da sam vozila. Koga god da sam zaustavila da pitam, svako me odveo, pomogao. Na šalterima nikad mi nije bilo paliti jedan papir i vratiti se sutra ili preko sutra, me ne zanima što opšte mi su mi pomogli da dođem do papira, vodili me za ruku, pokazivali da se šta nalazi. Ja to nikad nisam. A da li je bezbedno? Da. Oni su baš, mislim, u opštini izgledati. Mislim, pogodim. Više su oni tako plašni. Da, stvarno, baš onako. I ta cijela ljubavnost dolazi iz neke uplašenosti. Da. Tako da su baš uslužbeni. Pokorni, što je. Devojke, izgleda da vas traže. Ja vas puštam da idete na pivo i uživajte. Pozdrav! Opa! Kafana je moja sudbina. Ona me Da se zna kad Srbija igra. Naši navijači su prava atrakcija ovdje. Filipinci su oduševljeni. Počinje utakmica. This third round. Italy and penalty. Nažalost, naša reprezentacija je zabeležila prvi poraz na ovom Mundo basketu od reprezentacije Italije. Sljedeća utakmica nas očekuje prekosutra protiv Dominikanske Republike. Gledajte i navijajte. Napred Srbije!